Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Poštovani gledalci televizije Blic, dobroveče. Opet je sreda i 21. Vreme za našu emisiju na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Večeras je gošća osoba prema kojoj je priroda bila jako darežljiva. Ne samo zbog njenog dara u profesionalnom smislu koji ispoljava već dosta dugo, ali sa podjednakim uspehom, već i zbog toga što je postala roditelj u 52. godini života. Naša gošća večeras, Ljiljana Jakšić. Dobroveče, Ljiljana. Dobroveče. I naravno, mnogo vam hvala što učestvujete u emisiji na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, zbog toga što su vaše istine toliko moćne da kada o njima pričamo, ja nekako imam utisak da pokrećemo gledalačku publiku da poželi da im se nešto posebno dogodi u životu. Hvala lepo. Lepo je to čuti. Meni se čini da je i ovo istina, ova da kažem neka vrsta najave. Vi ste rođeni u Zemunu. Da. Međutim, u pripremi za susret sa vama shvatam da je vaše rano detinjstvo pa i period osnovnog i srednjeg školovanja protekao u Prokuplju i da zapravo imate jedan spoj našeg severa i našeg juga u odrastanju. Kako ste vi doživeli to i kakve asocijacije sada imate na Zemun i na Prokuplje? Vrlo lepe emocije prema Prokuplju, prema onom što je bilo u Prokuplju, na detinjstvo koje je u malom mestu i tada bilo sjajno. Danas je već lepše detinjstvo, čini mi se, u manjim mestima, a i onda je bilo tako. Meni jako drago i sa puno drugova, prijatelja, puno aktivnosti u tadašnjem amaterskom pozorištu koju je vodio sjajni Hranislav Dragutinović. To su prvi koraci moji na sceni. I sve to mi je u lepoj uspomeni. Zemuna se ne sećam toliko. Tu sam se rodila i posle... Bili ste mali. Da, bila sam mala kad smo se preselili, ali se dobro sećam tog perioda posle fakulteta na Akademiji u Novom Sadu u Subotici. Tamo sam otišla da radim. U pozorištu KPGT Ljubiša Ristića sam radila nekih 10 godina u Subotici. Tu mi je Vojvodina ostavila dosta lepih uspomena, jako snažan utisak. Pogotovo što je to bio jedan od najlepših perioda u mom životu, izuzetno radan period, da ja mnogo volim svoj posao i najlepše mi je kad radim. Tako da lep utisak imam iz tog perioda života. Dobro, vaše ravno detinjstvo, onaj period koga se sećate, znači vezano je za Toplicu, vezano je za tu jednu sredinu koja nije velika, ali koja ima veliku toplinu, jer ako negde srećemo taj jug među ljudima, odnosno veliku ljubav i toplinu, to je na našem jugu, jel? Da. Vaši tata i mama i vaša starija sestra, vi ste skupa bili u Prokuplju i... Znam da je bilo dosta neslaganja i da je rano detinjstvo baš bilo možda onoliko teško koliko je kasnije taj period fakultetskog školovanja akademije bio jako lep. I taj neki kontrast u raznim periodima vašeg života, a vi kažete da vas je rano detinjstvo i ojačalo. Tako ste rekli, bez obzira na sve te bolne etape kroz koje ste prolazili. Kako su izgledali vaši tata, mama, odnosi? Koliko je bilo teško sve to, kroz šta ste prolazili i zašto je rano detinjstvo ipak onaj temelj za život čoveka koji nas uvek podseća i čije slike nekako uvek žive u nama. Šta vi o tome mislite? Porodica u kojoj sam odrasla je disfunkcionalna porodica. Mama i tata nisu bili u tako dobrim odnosima. Razveli su se u neko doba. Sestra, mama i ja smo živele same u stanu. Tata je bio u istom gradu, formirao je porodicu sa drugom ženom. I traumatičan je bio dosta taj njihov razvod. Baš traumatičan za mene u to doba, sećam se.
Međutim, iz svega se toga izađe, jer kad dete ima u sebe toplinu majke, to je ono što, po čemu ja svoje detinjstvo smatram jako lepim i drago mi je detinjstvo, jer je moja mama bila velika mama, upućena na decu, sve je za nas učinila što je mogla. Uvek u svakom momentu je mama bila tu. Divna mama zaista. I za mene i za sestru, a imala sam i pored sebe stariju sestru, 3 godine stariju, taman dovoljno stariju da može da mi bude prosto pomoć, poštapalica, sve ono što nisam možda mogla lagano da uradim, da preskočim, ona je bila tu. Tako da sam se osjećala dosta bezbedno, bez obzira na sve te detalje njihovog razvoda i sve što se dešava. Dobro, ti sukobi se nisu direktno odražavali na vas. Nije bilo nikakvih nasilnih elemenata upućenih ni sestri, ni vama. Ne. Vi ste bili voljeno dete i od tate i od mame, ali su njihovi odnosi bili loši, koliko shvatam. I koju bismo možda poruku mogli da pošaljemo kad odnosi između mame i tate nisu dobri, kad mama mora i glasno to da izrazi, da plače ponekad, kad vidite neku scenu koja je vrlo neprijatna, šta možda reći mamama koje su u takvom partnerskom odnosu da im se to događa i negde traže opravdanje da su možda deca razlog da i takav brak treba da opstane? Da li možda sa ove distance mislite da je bila ipak dobra odluka što su se oni razveli i što se ipak taj jedan težak period nekako završio, a onda je bio težak iz drugih razloga, ali bar ne sa aspekta sukoba roditelja koje dete beskrajno podjednako voli. U tom periodu pretpostavljam da ste volili i tatu. Naravno, naravno. Upravo je poruka, ovo što ste sad rekli, da sad iz ove pozicije pogotovo smatram da je trpljenje kao takvo prosto neosnovano. I da u narušenom odnosu, bračnom odnosu, partnerskom odnosu, treba rešavati pre svega taj odnos. Ne pokušavajući da nešto produžiš, nešto zalečiš, da nađeš razlog da ostaneš još duže u tom odnosu. Dakle, po meni odnos treba raščistiti onda kad on nije zdrav i dobar. Inače će toksično delovati na sve članove porodice, a ne samo na partnere. Naravno, naravno, jer ne bi bilo ni toliko ružnih slika, ni nekih ružnih emocija koje su bile u to vreme, da su se oni ranije, pogotovo dogovorom, razveli, onda je to, sporazum se napravi, dogovore se i nema te patnje koju deca onda trpe, prežive. Kako ste vi doživjeli sam čin odlaska tate od vas? Je li to bila i neka nesigurnost ili je bilo neko olakšanje, bar neće biti više trauma? Upravo to. Drugo. Olakšanje. Olakšanje. Olakšanje jer neće više biti trauma, moći ćemo mi same i mogli smo same, naravno. Vaša mama je bila samohrana, ali jedna hrabra žena, bistra, sposobna, dovoljno topla i dovoljno topla i za sestru i za vas, sestra 3 godine starija. Pa dobro, vi ste ipak u neku ruku bili pošteđeni jer ste imali 2 starije osobe ženske koje vas vole. Da, da. Da li je bilo nekih tepanja koja su bila upućivana vama? Čega se sećate iz tog ranog detinjstva, pored tih disfunkcionalnih scena koje su sigurno bolne i koje sigurno žive u vama? Da. Sećam se, maminih poklona nije bilo puno para nikad, ali mama uvek za kraj godine, pogotovo meni koja sam bila bolji đak od sestre, priređivala nekakav poklončić. I sećam se tog nekog majmunčića koji na skijama se nešto okretao, igračke koju je meni mama uspela da kupi za kraj godine, mada nisam se nadala uopšte, sam bila jako iznenađena. Samo sam jednom pomenula kako je lep taj majmunčić koji se tako okreće i volela bi da ga imam. I mama je to za kraj školske godine meni obezbedila, donela, poklonila, sam bila presrećna. Shvatila sam, tad sam samo pomislila, Bože, pa moja mama sve može. Sećam se te misli.
Da. I verovatno je ta misao živa i sada kad ste vi mama. Da. Naravno, u nekim drugim okolnostima, ali neke poruke i verbalne i neverbalne koje dobijamo od naših mama, nama mamama su prosto podstrek za neka ponašanja. Naravno. A kažete mi, jeste imali kontakt sa tatom, pošto ste živeli u istom gradu? Pa nerado smo odlazili kod njega i sestre, ja u početku pogotovo. Kasnije nas je tata privoleo, dolazio je često, pokušavao da kontaktira i onda smo nešto i kontaktirale s njim, ali onda je tu bio problem sa njegovom drugom ženom, pa jedno vreme ponovo nismo kontaktirali, pa tako. Da. Neizmenično. Znači, jesmo, da. Nismo, ali... Neki diskontinuitet pozitivnih emocija sa tatine strane. Da. Da. Ste osjećali. Da. Da li je to kod vas pobuđivalo neki specifičan odnos prema muškarcima ili prosto nije imalo nekog velikog uticaja? Da li ste kasnije imali određenu strepnju kad ste imali prve simpatije, prve ljubavi, kad ste počeli da se zabavljate? Kako se uopšte taj emotivni odnos i disfunkcionalnost o kojoj govorite među roditeljima odrazio na vas kao devojčicu, ženu kasnije? Na mene kao devojčicu ne. Da? Ali kasnije na mene kao ženu mislim da se odrazio tako što sam u svojim kasnijim vezama, u trenutku kada dolazi do nekog tako, nazovi, disfunkcionalnog odnosa među nama. Kad počinjemo da se oko nečeg svađamo, prepiremo, pa ne uspemo da nađemo rešenje. Ja sam te veze prekidala. Upravo kad sam shvatila, na primjer, svaki put kad bih shvatila da mi ne nalazimo način da razrešimo situaciju koja nam pristiže, već se svađamo i to je puno postalo negativnog. Onda sam te veze raskidala. Jer sam smatrala da u životu ne treba imati brak s nekim s kim ne možeš da se dogovoriš, da rešiš problem i da ideš dalje. Dobro, znači, ipak su ti roditeljski sukobi povoljno delovali na vaš zaključak da učinit ću sve da ih sprečim i kad krene nešto što bi moglo ličiti na neki veći sukob, ja sam spremna da prekinem i vezu koja mi znači, jer ne želim sukob i ne želim sudbinu koju je moja mama imala. Da, upravo to. Ja sam prepoznavala da je to to. Da. Dobro, završavate srednju i osnovnu školu u Prokuplju, ali odlazite u Novi Sad na akademiju. Da. I tu počinje jedan potpuno drugačiji život, pun komunikacija, druženja, putovanja, određenih novih iskustava koje samo mladost može imati i to mladost vremena u kojoj ste vi bili studentkinja. Ajde malo nam pričajte kako je izgledao rastanak sa mamom, sa sestrom, ili je sestra već bila možda tamo, taj detalj nisam uspela iz svega što sam čitala o vama da zaključim, pa nam malo ispričajte kako je to sve izgledalo. Kad vi idete iz Prokuplja u Novi Sad, kulturološki su to ipak različite sredine, ulazite ipak u jedan malo drugačiji svet nego što je bio u osnovnoj i srednjoj školi, mada sigurno neka prijateljstva iz tog ranog perioda, dakle srednjoškolskog, imate i čuvate, ali šta se događa to u Novom Sadu? U Novi Sad sam prvi put otišla na prijemni ispit. Dakle, nisam znala, nisam uopšte poznavala Novi Sad kao grad. I na prijemnom ispitu sam se baš lepo, divno združila sa kolegama. U to vreme, kad uđemo u uži izbor, od užeg izbora do prijema na akademiju. To je bilo fantastično druženje sa tom čitavom ekipom. A recite mi, trenutak kad vi saznate da ste ušli u uži izbor, niste imali ni tatu ni strica koji je malo nekako podržao tu vašu ambiciju da budete glumica jednog dana. Jeste zadovoljni sobom? Šta kažete sebi? Bila sam presrećna. Veruj. Zaista sam bila presrećna. Bilo mi je toliko dobro, nestvarno dobro. To su momenti, malo momenta u životu imam kad osetim da sam potpuno srećna.
E, to je bio moment kad sam osjećala da sam potpuno srećna i samo srećna, nikog srećnijeg od mene. I tada sam shvatila da mi se život lepo trasira, kako bih rekla. Da ulazim u nešto što jako želim i volim, da će to biti sjajno. I zaista sam bila presrećna. Jako mi je odgovaralo što sam u Novom Sadu stekla vrlo brzo prijatelje. Novi Sad je jedna pitoma sredina. Yes. Jako su pitomi, jako su druželjubivi, mirni, ali druželjubivi i kolege s klase, pogotovo kolege s klase. Imala sam divnu klasu, mi smo se fantastično družili. Nas 11 na klasi, Branko Pleša je bio profesor, Ana Jajčanin asistent. Ta akademija je, za razliku od Beogradske, upućivala studente na studiranje. U Beogradu akademija više upućuje studente na rad. Oni su svi snimali već u drugoj godini, trećoj, četvrtoj. A vi klasično studirate? A mi klasično studiramo s tim što smo imali prednost rad na predstavama u akademskom pozorištu Promena, koje je osnovao Bora Drašković na Akademiji u Novom Sadu, koji je izuzetno značajan za nas bio, jer sve ono što smo maltene sa profesorima glume radili, to smo prosto povežbavali, ispitivali, tragali za sobom i za rešenjima u predstavama toga akademskog pozorišta Promena. Radili smo puno sa Harisom Pašovićem. Sa njim zaista izuzetan rad i divne uspomene na taj rad. Radili smo Jelku kod Ivanovih, predstave su nam bile Jelku kod Ivanovih Hamleta, Bunjuelovog Hamleta. S tom smo predstavom učestvovali na Dubrovačkim letnjim igrama te godine. Da. Znate, kad se studenti, neki iz Novog Sada, neki iz Sarajeva, neki iz Makedonije, iz Skoplja, sretnu na Lovrijencu u Dubrovniku, pa radimo Hamleta Bunjuelovog u režiji Harisa Pašovića. Pa to je zaista takva pozorišna radionica gde čovek ne živi u Dubrovniku i ne živi leti na moru, nego živi u tom trenutku na Lovrijencu. Da. Tih mjeseci i po dana. I onda izađe divna predstava koja se igra i sljedeće dve godine u okviru tog festivala. To su mi uspomene i predstava Jelka Kodivanović koja je bila na mesu dve godine za redom u Sarajevu. Festival Alpe Adria isto. I na tom festivalu smo učestvovali sa Harisovim predstavama. Divan rad. Ali rađanje za sve te pozicije o kojima govorite sa ushićenjem je počelo opet dole na jugu, u Prokuplju. Da. Nažalost, mama nije uvek bila u poziciji da je mogla da plati struju i obezbedi grejanje. Vaš stan je nekada bio i bez te vrste topline, mada je uvek bilo one ljudske mamine topline koja vas je grejala, i sestru i vas. I vi ste odlazili u jedno amatersko pozorište u Prokuplju prosto iz razloga da vam bude toplo. Da. I da ima svetlosti, da ima struje. I onda polako niste baš bili neko ko tu samo sedi iz ta dva razloga, nego je počela ta ljubav o kojoj govorite sa toliko ushićenja, kažem, da se rađa još tada kad ste bili devojčica. Jer možete da povežete sebe, devojku koja odlazi u Dubrovnik i doživljava sve o čemu ste govorili sa tom malom devojčicom. Kakva je ta distinkcija? Gde ste iste, a šta je vrlo različito? I onda kad sam bila mala i ne baš u okolnostima koje odgovaraju deci i bilo kome, mi smo živjeli u stanu bez struje jer je bila isključena struja, mama nije mogla da plati i tako smo se borili s tim. Ja sam i tada te okolnosti doživljavala kao trenutne. Ne kao nešto strašno, nego to je trenutno, ali to će se srediti. Da. I to će se završiti i mi ćemo izaći iz toga. Ja sam tada to negde doživljavala pozitivno. Preskočit ćemo ovo pa idemo dalje. I kad sam plakala u životu, ja sam umela da isplačem tu tugu, te trenutke, ali negde u malom mozgu uvek sam imala neko svetlo i neki osjećaj da će se to sad rešiti.
sad će se situacija promeniti. Tako da, taj odlazak u pozorište mi je bio svetla tačka. Bila mi je jedna divna atmosfera u kojoj smo sestri i ja odlazile. To je prosto ta slamka za koju smo se uhvatile. I osjetila sam da je to neko rešenje, trenutno rešenje, ali je to rešenje te situacije u kojoj smo živjele sestre, mama i ja. Da. Tako da, ta nada i vera da će biti dobro, da će biti sve bolje i bolje, da će biti najbolje, to sam gajila još od tih malih nogu, pa i kroz akademiju. Rešavanje lika, na primjer, rad na predstavi, to su faze i faze. Od onog kako ne znam šta ću, kako nisam to dobro pročitala, ne znam koji bi tu mogli biti odnosi, ne znam kako da rešimo u scenu. Ne, nisam to dobro radila. Od te sumnje koju stvari, pozitivna i stvaralačka sumnja, do onog rešenja koje te stvarno vine. Uvek je postojala to zrno vere, nade da ću rešiti. Kakvi ste vi kad ste sami u dvoje? Nema onih koji vas gledaju. Koliko ste onda glumica i koliko možda samo onda ste vi ili pomalo mama, pomalo sestra, pomalo neka druga glumica? Šta se događa sa vama kad se zaljubite? Ovako, ja sam uvek volela da se setim profesora Branka Pleše koji je govorio. Glumac bi trebalo u privatnom životu da bude pozadinac. Neko ko više sa strane posmatra šta se dešava oko njega u životu, nego da bude u centru pažnje. Interesantno. To se meni izuzetno ne dopalo, nego sam to prosto prisvojila. I ja mislim da je to pravi način da glumac dobro funkcioniše. Jer život je naš materijal koji mi obrađujemo i sa kojim radimo. To je naše oruđe. I zato sam u privatnom životu, kako bih rekla, povučena, ne eksponiram se, opuštena sam. Ne volim da držim banku, što bi rekli, ili da vodim glavnu reč. Neko sam ko voli više da posmatra, čak i svoje kolege. Malo pričam i više volim da gledam, da beležim, kažem, da registrujem i da punim svoje fioke koje će mi jednom zatrebati. Da, da. I to je to. Mislim da sam tako jača. Da li to znači da ste ženstveni na jedan pomalo tradicionalan način, da je muškarac taj koji mora i da priđe i da se založi, da uđe u žižu Absolutno. Vaše pažnje? Apsolutno. A vi ste nekako u tim svojim fiokama i delujete ponekad možda čak kao psihološka robinja koja vlada. Upravo tako. Ja ne volim, kažem, da se eksponiram i da budem u prvom planu, ali moja ženstvenost je u nečem drugom. E sad, muškarac je taj koji bi trebao da se potrudi, da osjeti. Da, da. A kažite mi, kakve su bile relacije sa vašom mamom od momenta kad vi odlazite na studije, kad završavate studije, kad ste u Subotici, kad postajete popularna glumica? Mama je naravno uvek... Kursa Džioma ćemo tekio sa etim. Mama je naravno uvek bila uz mene, uvek presrećna, što sam ja srećna. Ono što je mene činilo srećnom, to je i nju činilo srećnom. Uvek je mama bila mama sa juga, koja donosi nekad i 4 torbe sa nekim ajvarima, zimnicama. Svega je ona napravila i donela kod mene u Novi Sad. Kako je uspela da donese po 4 torbe? Kažem, mama, kako 4 za Boga? Pa lepo, uzmem 2 i kažem, dečko, možeš da mi pomogneš samo od ovde do... I onda je svi pomognu i tako. Ona dođe sa 4 torbe i onda mi pravimo neku gozbu. Gozba je kod mene kad dođe moja mama. Gozba je kod moje koleginice kad dođe njena mama i tako. Gozba je u Novom Sadu kad Tijanina mama napravi pasulj i tako, mislim.
lepo smo se družili, a moja mama je, kažem, jedna velika mama koja je uvijek bila u službi svoje dece. Na pravi način. Znači, taj model za roditeljstvo apsolutno ste stekli kod svoje mame. Da, da. I za ljubav koju mama može da da. Da. A onda ste imali tu sreću da mame vaših bliskih drugarica isto imaju posebnu vrstu nege za roditeljstvo i to je nekako se uklapalo, jel te? Da. Da. Da li sestra ima slične emocije u odnosu na mamu kao vi? Kako je ona doživljava? Ona je starija od vas, pa me prosto zanima, verovatno pričate o tome. Da, ima. Sestra i ja smo jako slične. A, slične ste. Jako smo povezane. Mm-hmm. Baš smo povezane i mislim da imamo isti odnos, sličan odnos prema mami. Mama nas nikad nije odvajala, znate kako. Moj deda još govorio, imam 5 prsta na ovoj ruci, bilo koji da poseče, mene boli. Tako da. Su meni sva moja deca jednaka. Da, da. Mama nije pravila razliku, a recite mi, da li ste vi pravili razlike u odnosu na razna okruženja u kojima ste bili? To su ipak različite sve kulture. Znači, Prokuplje, srednjoškolka, studentkinja Novi Sad, odlazite u Suboticu, kasnije dolazite u Beograd. Gde ste imali najbliže, najdraže prijatelje ili je to ipak Novi Sad, vreme vaših studija, o čemu rado govorite? Da, da. Ja sam uvek volela da se prilagodim sredini u koju odem. Naravno, ja sam ja i nisam menjala ni svoje stavove, ni svoje ponašanje, ali sam uvek volela da uspostavim dobar kontakt sa okolinom gde stižem. I to mi se redovno dešavalo i u Novom Sadu, kasnije u Beogradu. Sa komunikacijom nisam nikada imala problema. Tako da, mislim da sam se lepo i lako snalazila. Svuda. Dobro, lepo. A recite mi, koliko volite salvetu i koliko volite domaćicu skadarlije? Ili damu skadarlije? Meni se čini da ste vi često i dama. Da, prvo da vam kažem da u tom periodu u KPGT-u u Subotici imala sam sjajnih uloga koje su mi mnogo drage. Ulogu u Richardu III. Igrala sam majku Richarda III. Na Štulama. To je jedna od meni najdražih uloga u režiji Ljubiša Ristića. Zatim igrala sam u Sumnjivom licu. Jedno vreme Maricu, čuveno Ljubišino sumnjivo lice koje godinama je trajalo. Igrala sam Maricu u Sumnjivom licu, kasnije Anđu u Sumnjivom licu, jer je predstava dugo igrana. Jako lep rad sa Nadom Kokotović u Subotici, od koje sam naučila šta znači pokret na sceni i koliko je važan pokret na sceni. Ona je uglavnom radila koreodrame i poseban vid koji meni jako leži, ja sam sklona tome i čak sam uvijek završavala i te plesne tečeve raznorazne da bi se osposobila da, za koreodrame. Tako da, jako dobar rad u Subotici. Kasnije prelazi Ljubiša Ristić u Šećeranu. Ja nastavljam rad u Šećerani i tu počinjem sa prvim odlaskom u Skadarliju. Do tada nisam bila upoznata sa Skadarlijom na drugi način, sem prolaska šetanja po Skadarliji, ali onda me kolega Peđa Stanić pozvao da pozdravimo goste u Tri šešira skadarlijskom restoranu. Pogledao je moju predstavu u KPGT-u i rekao je da dobro ti govoriš, lepo pevaš, odlično. Lepo se možeš spakovati, sve je to odlično. Ajde mi da probamo u Skadarliji da pozdravimo goste. Sam pozdravila u Tri šešira goste. Je se sećate kako? Šta ste rekli? Govorila kako da ne. Govorila sam pesmu o pesmi. Uh-huh. Jovana Jovanovića Zmaja. Da. I izuzetno u novom delu Tri šešira, sećam se i kostima. Mislim da su neki Rusi bili gosti sa našima domaćinima. I jako je lepo protekao taj nastup. Tako dobro da je upravnik Miško Lekić, tadašnji upravnik Tri šešira, rekao, mogla bi ja češće da dođem
da pozdravim goste, da tako sam sve češće i češće dolazila. Onda je upravnik iz Zima dana, restorana preko puta, pozvao kod njega. Restoran Zlatan Bokal je isto pripadao ovaj... Skadarli. Skadarli, da. Tako da sam i tamo krenula da radim zajedno sa kolegom Peđom najpre, a kasnije sama. Prosto sam se i tu lepo uklopila. Lepo sam se uklopila, jer sam inače vesele prirode. Volim da pevam, a kažu nije me loše slušati. I govorenje, u stvari podsjećanje na tu bojemsku tradiciju Skadarlije, to je ono što me najviše privuklo. Govorenje tih anegdota, stihova koje je pisao i Đura Jakšić i Branko Radičević i svi koji su dolazili, i Drajnac, i divne stihove sam nalazila, uvek nove. Pevala, čak i zaplesala sa gostima. Ja se uvek potrudim da ostvarim blizak kontakt sa gostima, prijateljski kontakt. Onda i meni jednostavnije, lakše, a i njima. I onda nastane ta čarolija. Ta čarolija gde oni budu zatečeni šta se to dešava i dok shvate šta se dešava, moj performans je završen. A koliko vas ta čarolija inspiriše da ponovo doživite i napravite čaroliju? Naravno, svaki put me sve više inspiriše. Sve više. I sve više energije za, na primjer, tu vrstu posla. Da. I svaka čarolija je posebna, autentična. Da. Nema dve iste, jel? Nema dve iste, apsolutno. Ja kažem, kad uđem u taj deo restorana gde pozdravljam goste, napravim švenk, pogledam ko tu sedi, raspitam se kod konobara i onda krenem s ciljem da, otprilike, odakle su gosti došli i da li nešto slave. Ali doživite nekad neku neugodnost u tom najdirektnijem kontaktu sa građanima koji su tu došli prosto da sede, da uživaju pomalo u kafani, pa ako treba da malo meraka ispolje i više nego što je to dozvoljeno i uobičajeno? Dešavalo se nekoliko puta, ne puno puta, zaista. Prosto mogu na prstima jedne ruke da nabrojim takve trenutke. I ili su ljudi popili malo više, ili su baš u nekoj priči. I onda ih čujem, onda me ne slušaju, ne slušaju toliko pažljivo. I ja shvatim da im ne držim pažnju. Odmah vidim šta je razlog tome. Da. I prosto se okrenem od tog dela restorana i pređem tamo gde je poželjnije moje pozdravljanje. Da. Nikad nisam imala zaista nijedan problem. Da, baš ste zaista naučili da izbegnete neke teške situacije. Da, konflikte. Konflikte ne volim i gledam to da izbegnem, nema razloga. Čak i neugode, rekla bih, da izbegnete. Da. Dakle, blaži stepen od onog što zovemo konfliktom. Ali dešavalo mi se da krene neko negodovanje kad ja krenem da govorim. Ali onda zaista, na primjer, taj stih Gustava Krkleca koji je izuzetan, krenem takvim intenzitetom da govorim. Šta kažete? Kažete nam stih. Sviraj primašu! Sviraj! Sviraj primašu! O ciganskoj sreći skitanja i plandovanja. U tvoje zdravlje ispim ove čaše. Slađe od ljubavi, gorče od vrelih sanja. Ovo je naše carstvo. Da. Sred muzike i dima je tako. I posle tih nekoliko reči, oni su sve više prosto ustuknu. Stišaju se, sednu, odslušaju i kad je na kraju aplauz i oni su u aplauzu. To mi se često dešava. Da. Tako da uspem da ih animiram, kako bismo rekli. Kafana tipa ovih koje ste pomenuli, Tri šešira, u Skadarli uopšte, je zaista bila kultno mesto za mnoga događanja. Jeste. Je li se vama dogodilo i nešto što je samo vaše, što je vaša tajna u Skadarli? Ne, znate. Ne. Ja se u Skadarli nikada nisam zaljubila. Čudo jedno. A u vas? Pa jesu. Vjerovatno jesu. Jesu. Ali to nikada nije profunkcionisalo. Kako bih rekla? Ili neko nije bio dovoljno uporan. Ili nije našao način. Dobro, nije ili vas ja otkrio. Sam bila toliko obuzeta poslom i
nečim drugim, da nisam to na vreme primetila i na pravi način odgovorila, ne znam. A se nekad dogodilo da toliko budete žena i svoja, da malo stavite taj posao koji božanstveno radite po strani i da kažete, e pa ja sad nisam glumica, nisam ni onaj pozadinac, kako me Pleša učio, ja sam Ljiljana. Je li se nekad dogodilo tako nešto? Je li se možda sa Darinim tatom to dogodilo? A znate kako? Ja sam uvek, i onda kad kažem ja sam Ljiljana, u meni stoji sve ono što sam naučila i što sam prošla i što sam izgradila. Dakle, imam naravno privatno svoje momente koji su emotivni i lepi. Imala sam ljubavi nekoliko u životu, dešavalo se i to, ali... Sinta, da li ste samo sa jednim čovekom ipak poželjeli da se ostvarite kao roditelj, kao mama? Da li je to bilo samo sa jednom osobom ili je to bila vaša želja prosto pa... To je bila moja želja. Znači, nezavisno od partnera. Jeste, nezavisno od partnera. Bila je želja i to nekoliko puta. Ali se to eto nije ostvarilo. I ja ću sada onaj deo koji je verovatno našoj publici najinteresantniji, jer nekako mediji su vas do te mere toplo prihvatili kao mamu Darinu, pa nam malo ispričajte i o tim postupcima biomedicinski potpomognute oplodnje u koje ste vi ušli već u 6. deceniji da biste se ostvarili kao mama. Znači, bilo je prethodno sličnih nekih i pokušaja i želja, ali prosto nije išlo. Priroda da onda kad da, ne možemo protiv nje, jel? Ali ja prosto nisam mogla da pomirim u sebi nikako to da neću imati dete, jer sam jako želela. Jako sam volela i majčinstvo je nešto što je meni vrhunska priča našeg života i taj odnos sam imala i s tim odnosom nisam mogla da pomirim. Je li to malo odnos i prema vašoj mami? To što ste želeli da napravite repliku nekog ko vam je toliko značio i kome ste se divili kao mala devojčica? Da. Verovatno. Verovatno ima i toga. Možda niste čak ni razmišljali, ali verovatno ima i toga. Sigurno. Da. Sigurno, ali ja sam sa tim veštačkim oplodnjama počela već u 48. godini. Svoje 48. Bilo je 5 pokušaja. Za to vreme vi ste bili vrlo avangardni. Da, da. Ja sam sve vreme radila. Ja sam čak... Ja nisam išla na... trudničko bolovanje. Ja nisam išla na porodiljsko bolovanje. Ja sam prestala da radim u 8. mesecu. Morala sam samo u neko doba da sašijem kostim, širu haljinu, drugi kostim, da se to malo pokrije. Nikom nije palo na pamet da je glumica trudna. Svi su jednostavno mislili da prosto ugojila nam se glumica. Vi to nikad sebi niste dopustili, je li tako? Da, naravno. Naravno, ja sam svoj posao radila i tada fantastično, još bolje nego inače. Bila sam najsrećnija u tom trenutku. Radim posao koji najviše volim. Ispod srca raste nešto što najviše želim u životu. Zaista nestvarno dobar period, Bogu hvala. I tako da sam... Mene je... profesor Slobodan Radulović, koji radio veštačku oplodnju, zamolio da ja odem u bolnicu, jer ne mogu više da radim, jer je to nevisoko, to je najviše rizična trudnoća. Kažem, ali ništa se ne dešava, nemam nikakav problem, mogu i da pevam, mogu da se kre, sve. Ali ako počnem da se dešava, bile su njegove reči. Onda je već kasno, Ljiljana. Moramo da... Oni su mene poslali u Narodni front. Ja sam tamo bila... odbor za doček i ispraćaj koleginica porodilja. Odnosno, dočekivala sam i sređivala stvari u one natkaznice kad dođu. Posle porođaja prenosila im stvari tamo i gledala bebe koje dolaze na svet. Tako sam provela jedno 2 nedelje, čak možda i 3, do porođaja. Recite mi, kad hormoni kažu da ste trudni, to se događa u 52. vašoj godini, vi presrećni, Darin tata se plaši očigledno pozicije tate.
taj trenutak i to vaše saznanje, naravno, da izbegnete ubeđivanje, konflikt, bilo šta i da budete dostojanstveni kao roditelj još dok nosite svoje dete, odlučujete se da ćete, naravno, roditi dete bez obzira na stav oca. Da li to reaktivira traumu tipa pa ja ću biti samohrana mama, baš kao što je bila i moja, ali je ona hrabra i ona je uspela, uspeću i ja. Ili je bilo takvih nekih reminiscencija, takvih nekih sećanja? Znate kako, ne. U tom trenutku ne. Nisam tako razmišljala. Vi ste razmišljali, ja ću postati mama, meni je to najbitnije, baš me briga i za oca. I šta je bilo u prošlosti? Apsolutno. U prošlosti se nisam setila u tom momentu uopšte. Evo sad vi o tome pričate, verovatno je u podsvesti. Kako da ne podsvesti? Naravno. Jer toliku ljubav i toliku izdržljivost i prosto takve korake kakve ste vi inače pravili u nekim sudbonosnim trenucima i odlukama po vas, znate, vi ste prikupili na nekim drugim mestima, ima tu i genetike i učenja po modelu, nije baš bio samo trenutak u kome živite. Da, da. Ja sam, u stvari je veza koja je bila između nas, već je njavala, već to nije bila veza. A pre nego što ste saznali da ste tu? Pre nego što sam saznala. Tako da nije me toliko pogodilo, žao mi je bilo što Darija neće rasti uz oca. E, Darija zna ko je njen tata? Zna. Ali samo zna. Ali samo zna. Prosto zna i zna da je tata jako zaposlen i da mu nije stalo da bude pored nas. I eto, ne želi da nas vidi i to je to. Ona ponekad ljuti to odbrusi, pa i ne mora. Nama je dobro i ovako. Eto, to je sve. Pričale smo par puta o tome, onda kad ona pokrene razgovor, mi popričamo o tome. Pričam sa njom onako kako ona može da to percipira u ovom uzrastu. I to je sve za sad. A recite mi, sreća vaše sestre, vaše mame, kad saznaju da ste vi trudni i da čekate bebu, kako one, šta one kažu, kako ispoljavaju tu radost? Mama je, nažalost, preminula godinu dana pre nego se Darija rodila. A znači nije ipak saznala? Da, ipak nije saznala, nažalost. Sestra je bila presrećna i bila je prva dva meseca uz nas, tako da pomogla mi je. I srećna i presrećna što ima sestričinu, isto kao i ja. To je jedna zaista najlepša priča mog života. Dobro, recite mi, znači, najveći dar koji ste mogli sebi pre svega da priuštite, a onda i sestri i porodici, sestra ima čerku i uopšte svima koji vas vole, to je Darija. Ja bih volila da nam možda ispričate njen prvi dan u školi, jer čini mi se da je to jedan novi početak i za nju i za vas. Kako je ona to birala, šta će da obuče, kako je izgledao njen ranac, kako su izgledale vaše suze, ne glumice, nego mame, prvi dan u školi, pa možda da negde tu privedemo naš večerašnji susret kraju. Ispričajte nam malo o tome. Veliku emociju sam imala pre svega kad su mi doneli Dariju. Zatim sledeći trenutak koji mi je bio izuzetno emotivan, kad sam je odnela u crkvu na krštenje. Taj ulazak u crkvu s njom u naručju, to je najljepši moment u mom životu. Zaista najljepši. Bogu hvala. Zatim, upisivanje Darije u knjigu građana, Savski venac. To mi je bilo neverovatno da sam takvu emociju imala. Ja sam plakala od sreće što upisujem dete u knjigu građana. Što sam uspela da podarim tako nešto. To je, tad sam shvatila da je to veliki uspeh. Pa i njen odlazak u vrtić. Polazak u vrtić je bio izuzetan moment. Ona u polazak u školu je bio veseo, jako. Znači, ona je to doživjela kao jedan lep početak. Kao jedan lep početak, lep moment. Nije ona birala šta će da obuče, mama je predložila, a ona je
Ona se složila divno, mama. Njena mama to najbolje zna i ona to izabere. I dan danas joj ja... Ima poverenja i tako i danas. Da, da. Danas samo što je sad poslednji hemo... I sve se to događa, ta priprema u vašem divnom stanu gde ima mnogo topline i gde ste jedan deo rata uspeli da otplatite, ali još mnogo godina treba da se otplaćuje, je li tako? Još 8, ne pitajte me. Da. Znači 12 je iza vas. Da, 12 je iza mene. Dakle... Da sam shvatila da sam hrabra žena kad sam u nekoj 50. godini ušla u stambeni kredit koji traje 20 godina. Ne, nego ste realni. Prosto imate anticipaciju u svoje budućnosti. Divno. Bili ste potpuno realni tada, kao što vidite. I spremate vi i je Darija stavlja neke stvarčice u ranac, kako to izgleda? Da, stavlja stvarčice u ranac. Sva je ustreptala. Sva je ustreptala i naravno to je uvek ogledalce. Tu je njen labelo, njen češalj. E sad može tu i neka sveščica da bude. Ali pre svega to da se ona ulepša. Uz... Ogledalce i labelo, to je osnovno, jel da? Da, da, jeste. Ovaj... Tako da je bila ustreptala i radosna i ispred mene trčkala, ajde zakasnit ćemo, ajde požuri, mama požuri, zakasnit ćemo. E, kad smo stigli do kapije škole, onda je bilo gde je mamina ruka. Gde je mamina ruka i pored mamine suknje i tu malo uz maminu suknju i tako sedi Darija ovde. A kad je zazvonilo prvo školsko zvono, šta je bilo sa maminim suzama? Jesu krenule onako baš. Da, naravno. Yes. Naravno, kad je učiteljica, kad se učiteljice i učiteljice su se obratili ovaj, roditeljima, tri mame, ja sam jedna od njih, su plakale sve vreme. Da. Da. Ovaj, i to jeste poseban trenutak. Da. Kad zazvoni prvo školsko zvono našoj deci, to jeste poseban trenutak i posebno imamo razloga da kažemo to i u ovoj realnoj atmosferi sada. Naravno. Ljiljana, mnogo vam hvala što ste na taj način pričali o sebi, što ste poslali mnogo poruka. Mislim da čak večeras ste bili glumica i više od toga. I što je sigurno naša gledalačka publika imala prilike da upozna Ljiljanu koja nije samo hrabra žena, koja nije samo neko ko ume darove prirode da koristi pa da postane roditelj u 6. deceniji i da fascinira publiku, nego ste prosto neko ko ima posebnu životnu priču koja je sama za sebe takva da jača sve žene i sve one koji imaju potrebe da iz teške situacije naprave dobar korak i da nađu dobro rešenje. Hvala vam mnogo. Ono što bih ja još dodala, mislim da ono što je u ovom momentu potrebno, da moramo da se okrenemo sebi, svojoj duši i dobroti. Znate, ja uvek želim da bude dobro mojim prijateljima, da bude dobra saradnja sa kolegama, da bude dobro gostima koji dođu u Skadarli, da bude dobro moje publici koje igram dve divne predstave, o tome ću vam posebno pričati, dve predstave muzejskog teatra na koje ću vas pozvati. I ja toliko želim dobro ljudima oko sebe i svom detetu i da prosto treba isijavati time i onda i meni samo i dobro. Želja da podariš nekom dobro donese i tebi dobro. Hvala vam mnogo, poštovani gledalci, pa da isijavamo dobro. I da vas podsjetim da ćemo i sledeće srede u 21. imati izuzetno interesantnog gosta. Budite sa nama na televiziji Blic. Laku noć.